Sastavni je deo štampe i internet portala prilikom upoznavanja. Često je jedno od prvih pitanja šta si u horoskopu. Koliko o ovoj temi zapravo znamo i koliko planete utiču na naše aktivnosti, danas je pokušala i pokušaće da odgonetne na neka od pitanja koleginica Aleksandra Pavlović. Pa, ova tema je svakako opširna, Igore, i mišljenje ljudi se razlikuju o tome da li treba verovati onome što nam piše u dnevnom horoskopu ili ne. Bilo kako bilo, astrologija je, tačnije postoji već 25 vekova unazad i tokom istorije njome su se bavile mnoge znamenite ličnosti, recimo svi grčki filozofi, a i Hipokrat, koji je čak i lečenje ljudi bazirao na njihovim astrološkim aspektima. Možemo li astrologiju nazvati naukom ili ne? Pitali smo Aleksandru Aleksić, koja se ovim hobijem bavi već 15 godina. Astrologija nosi u svom imenu naziv nauke, ali astrologija nije nauka. Bar po mnogima je ona samo u kontaktu sa naukom, zato što se astrologija bavi tumačenjem planeta i zvezda, ali se sve bazira na tumačenju pojedinca. Tako da mnogo toga u astrologiji u stvari zavisi od onoga ko je tumači i na koji način je tumači. Jedan banalan primer, recimo Venera, koja je planeta brza, dobra, pozitivna, odnosi se na ljubav, na posao i na zdravlje. I mnogo zavisi od astrologa koji tumači horoskop da li će njene aspekte da protumači kao aspekte vezane za posao, zdravlje ili ljubav. Ja uvek, kada se priča o astrologiji, volim da pomenem bajku Trnova ružica, jer Trnova ružica u trenutku svog rođenja ima one dobre i loše vile koje stoje pored njenog kreveta i koje kažu bit ćeš lepa, pametna, ali spavat ćeš toliko i toliko godina. E, tako se dešava i u trenutku rođenja svih nas. Imamo dobre i loše vile, to su planete koje u stvari određuju našu budućnost, našu sudbinu, i u trenutku našeg rođenja postoje postavljene planete u određenom aspektu i to je praktično naša natalna karta. Igore, interesuje me da li ti čitaš horoskop i da li veruješ u horoskop uopšte? Ne mogu da zamislim dan bez horoskopa. Ja sam. Šalim se, šalim na stranu. Pročitam, čisto informacije radi, ali da li sada mogu da kažem da verujem u to ili ne? Mislim da ne toliko. Ali svakako pročitam kada nađem, odnosno naiđem u novinama ili na internetu. Sada ćemo videti, odnosno čuti, da li se i naši sugrađani slažu s tobom, odnosno šta oni kažu, da li oni veruju u horoskop. Verujem. Verujem, znači, u horoskop. Uvek slušam horoskop, znači, verujem, znači, to je istina. Pa kad, kako ko napiše, znači, nisu svi isti po tom pitanju. Ne, definitivno ne. Ne verujem u horoskop. Verujem svaki dan, sve novine prelistam. I samo čitam ljubav. Ono drugo me ne interesuje ništa. Ne. Veruje, veruje. Ne verujem uopšte. Verujem u horoskop. Horoskopskih znakova ima 12 i podeljeni su u 4 kategorije jer zavise od 4 elementa. Vode, vatre, zemlje, vazduha. U vatrene spada i ovan, lavi, strelac, zemljani. Znakovi su bik, device i jarac. Vazdušnim znacima pripadaju blizanci, vaga i vodolija. A vodenima ono što je preostalo, rak, škorpija i ribe. Horoskopski znak predstavlja položaj sunca u trenutku našeg rođenja, a podznak označava prvu kuću u natalnoj karti i odnosi se na naš karakter, fizički izgled i ono kakvi smo mi ljudi u suštini. Znak svake osobe određuje se na osnovu datuma i mesta rođenja, a podznak u zavisnosti od vremena rođenja. Ukoliko neko ne zna tačno vreme svog rođenja, može saznati šta je u podznaku tako što će astrologu reći neki bitni događaj u životu na osnovu kog će tumač doći do tog datuma i uraditi natalnu kartu.
Što se tiče samog znaka, taj položaj Sunca nije dovoljan sam po sebi. Jako je bitno koje aspekte pravi Sunce sa drugim planetama u svom okruženju. Ako pravi konjukciju, recimo, sa Jupiterom, jer hoću da pomenem Jupiter zato što je to planeta sreće. On je praktično anđeo čuvar. Ako se nađe u 8. ili 12. kući, ta osoba je zaštićena. Znači, neko ko ima Jupiter u 8. kući, saobraćajka, svi povređeni u saobraćajnoj nesreći udesu, njemu ne fali dlaka sa glave. Neko ko ima Jupiter, recimo, u 10. kući, on će biti materijalno zbrinut, imaće naročito ako je dobro aspektovan Jupiter, recimo sa Suncem ili sa Venerom, on neće morati da brine o svom materijalnom statusu, o svom blagostanju finansijskom. Ili ako ga ima u drugoj kući, isto tako će imati finansijsku dobit tokom celog života ili veliku dobit preko nasledstva. Tako da sve te planete praktično nalaze se ili u znaku ili u podznaku ili u ostalim kućama i određuju naše predispozicije da nešto ostvarimo ili ne ostvarimo u životu. U trenutku našeg rođenja planete zauzimaju određeni položaj i tako čine našu natalnu kartu. Nju danas vrlo lako može svako da uradi, pogotovo u eri interneta, koristeći brojne sajtove na kojima je dovoljno upisati podatke o rođenju. U natalnoj karti ima 12 kuća, a svako od njih odnosi se na jedan aspekt našeg života. Prva kuća je recimo kuća nas samih, koja govori o tome kakvi smo, kakav karakter imamo, opisuje naš fizički izgled. Druga kuća se odnosi na naše materijalno stanje, naš odnos prema novcu, odnosi se na nasledstva koje potencijalno možemo da dobijemo. Treća kuća je kuća komunikacije između braća i sestara, između komšiluka. Četvrta kuća se odnosi na porodicu koju formiramo, na odnose unutar porodice. Peta kuća je kuća starih ljubavi, kuća dece koju ćemo imati ili koju imamo. Šesta kuća se odnosi na posao i na zdravlje. Sedma kuća je kuća odnosa sa drugim ljudima i kuća braka. Osma kuća se odnosi uglavnom na karmu, u njoj mogu da se vide tačke smrti, onda neke stvari koje mogu biti vezane za hronične bolesti. Deveta kuća je uglavnom kuća inostranstva i visokog školstva. Deseta kuća je kuća karijere, uspeha, ali ona istovremeno simbolizuje i oca u svakom horoskopu. 11. kuća je kuća prijateljstva, ali i kuća vanrednih prihoda, vanredne zarade. I 12. kuća je kuća koja se odnosi na zatvorene institucije, kao što su bolnice, zatvori, državne ustanove. I od položaja planeta u kućama zavisi u stvari kakvu ćemo mi sudbinu imati. U ovim kućama nalaze se planete koje delimo na dobre, loše, potencijalno dobre i potencijalno loše. Što zavisi od odnosa, sve zavisi zapravo od odnosa koji postoji među tim planetama, a naš trenutni horoskop zavisi od planeta koje se kreću i koje aktiviraju planete našeg natalnog horoskopa. Postoje konjukcije koje u stvari predstavljaju početak nečega. Pa onda postoje kvadrati koji predstavljaju trajanje nečega i mogućnost da nešto završimo i odradimo, ali da to ne bude na jednostavan način. Zatim postoje sekstili koji su jako dobri, koji u stvari daju pozitivne aspekte i mogućnost da nešto odradimo. I postoje na kraju trigoni koji isto predstavljaju neku relaciju između sekstila i kvadrata, znači nešto između gde je potreban napor da se nešto odradi na adekvatan način. Najgore u samom tumačenju horoskopa je postojanje opozicije. U stvari one predstavljaju nemogućnost da nešto odradimo ili predstavljaju jedan jako težak put koji treba da pređemo da bi eventualno, ako imamo neke druge aspekte dobre, mogli da dođemo do određenog cilja. Pored Sunca, koje je najvažnije jer u horoskopu simbolizuje oca, ali i određuje sam karakter čoveka, ni delovanje ostalih planeta ne treba zaboraviti. Imamo mesec koji je isto jako bitan, koji je brza planeta, koji određuje naša dešavanja u toku dana.
Recimo, u ovom trenutku mesec pravi aspekte sa Merkurom i vama i meni, tako da mi imamo dobru komunikaciju i ta komunikacija se prenosi na gledalac. Pored meseca imamo znači Veneru, koja je brza, mala, okretna planeta, dobra planeta, koja isto može da pravi loše aspekte, ali ih na neki način i ublažava. Zatim Jupiter, planetu sreće, koja označava širenje, uspeh, koja je jako bitna za trudnoću, za porođaje, za bogatstvo, karijeru, blagostanje. Imamo Pluton, koji je potencijalno loša planeta, ali koji istovremeno može da znači početak i kraj. Tako da ako gledamo aspekte Plutona, mi znamo da ono što je loše u našem životu, kada se pojavi Pluton ili kada on ima najjače dejstvo na planete koje izazivaju loše stvari, znamo da se bliži kraj tome i da će vrlo brzo doći dobre planete, jer planete se stalno kreću, tako da nema stalno dobrih i stalno loših aspekata, nego svi mi prolazimo kroz neke životne situacije kojima možda pomoću astrologije možemo lakše da, ako su loše, preinačimo ih u dobre ili da budu što bezbolnije ako duže traju. Dakle, kada kažemo da neko ima dobru natalnu kartu, to ne znači da će on ispuniti sve svoje zacrtane ciljeve i da će mu baš sve u životu ići savršeno. To samo znači da će mu nešto lakše poći za rukom nego onome ko nema dobru natalnu kartu. Na neke aspekte života možemo potpuno ili makar u određenoj meri uticati, a neki su nam prema rečima astrologa zapisane već samim našim rođenjem. Bilo da verujemo u horoskop ili ne, možda i ne bi bilo loše da sledeći put kada donosimo u životu neku važnu odluku, pogledamo šta nam planete i astrologe poručuju.